A dobar dan ukućanima. Što se tiče zadatka, mislim da bi trebao zadatak da se jedan jedini ispoštuje. Ti si sinoć cele noći i celog dana pisao sa bolesnom poromljenom rukom. To je naporan posao, to nimalo nije lako da kažem. Već sam prihvatila zadatak i odradit ću onako kako dolikuje. Ti što si imao sa Kijom, to si rešio pre početka snimanja filma. Ja sam rekla i kod drveta, tamo kada me zvao da iznese mišljenje, da mislim da je namerno želela, s obzirom da si ti scenarista, izabrala sebe da bude režiser, kako bi sabotirala, jer ima vremena, nije ni mesto, ni vreme, što kaže Luna, sada da se svađate, od jutra do mraka, kako je baš tada izabrala, nego znajući da ćeš ti da se iznerviraš, da ćeš dići ruke od svega i da se nećeš raspravljati, izabrala je baš taj trenutak, da bi od sebe napravila žrtvu, da biste ti i ona nju napali i ostali ukućeni koji ne vole nepravdu, tako da je to taj problem rešen. Što se tiče Nene, evo, ja sam se sada predomislila i promenila sam mišljenje o njoj. Vidim da se devojci zaista ide kući.